Ali u suštini čovek koji povezuje ono našu makedonsku kulturi i onu vašu kulturi je jedan i jedinstveni, Boki 13. On je jedan put izjavio: ja sam seksi. Ti si seksi, brate, samo između nilskog konja, morskog psa i između pijane foke. Šta sebi kažeš kad se vidiš u ogledalu? Ja sam seksi? Ne, brate, nisi seksi, nego ogledalo je konkavno, pa ti se čini da si malo... Da si malo... Kako se kaže? Mršavije, točno. Kod nego na vratima ne piše čuvaj se psa, piše čuvaj se Boki 13. Ako ideš u zoološkog vrta, možeš čuti: evakuacija, evakuacija, čuvajte vašu decu. Iz kafes broj 2 otišao je foka Boki 13. Ajde da razjasnimo jednu jako bitna stvar. Ako žena, ako žene ne svršu, onda problem je kod... Kod da čujem? Kod muškarcima. Kako da nije? Kako mogu ja svršiti? Znači da je ružna kokir, ja ću svršiti. A ona: jao, Jelena, ne mogu ja svršiti s onog ružnog tipa, jer ne vidiš kakav mu je nos, krivi. Izvini, jedno pitanje, on sa nosom ti jebe?